bardzo jasny, że... Kada ste vi došli? Pa u ponedjeljak večer. A. Ok, ostaje. Pa jes, na. Još sljedeću nedjelju. Je li Vesna došla? A nije, ona će krajem jula. Oće Nandoru pokazati. Ne možete se ukočiti, možete vi sasvim raditi nešto. Normalno. A da, sasvim normalno. Ja ću da poklopim da ne bi muve upale. Dobro, a bit će onda jako gust. Da, bit će dobro. Gust. Imaš malo više mesa. Jel? Bit će mesa, bit će pa onda... I bit će teta. A, da. To će biti pregusta, čuo. Jednostavno, stari vam da ti gledaš. Pa vidi se i oni. To je moj sin. Jel? Dobro. Imaš kečike. Naše građane, a naravno je poseban pozdrav za goste, pogotovo one koji su prvi put sa nama ovdje na Apatinskim ribarskim večerima. Za danas smo pripremili još jedno lepo druženje, ali ima zaista mnoštvo sadržaja. Večera ćemo čuti i mnoge rezultate takmičenja. Dakle, čućemo i rezultate takmičenja za Zlatnu ribicu, čućemo i ko je najpecaroš, izabraćemo večeras i ko najbolje kuva paprikaš, s obzirom da je upravo i počelo, vidjeli ste i sami na trgu, finale u kuvanju ribljeg paprikaša. Zatim, večera ćemo se zabaviti na kraju, što je ono i najvažnije, sa Anom Bekutom. Svi je očekujemo, ona će nastupiti negdje posle 10 sati, obzirom da ćemo u 10 sati tek imati proglašenje svih tih pobednika i naravno uručivanje nagrada. Naravno, sve to će da prati ovaj orkestar, jedan aplauz molim za njih, koji su nam ovako svako veće ovdje prisutni. Šta drugo da kažemo, nego najbolje da krenemo. Pa evo, ja ih pozivam. Jour